prvo, nama je drago što mi danas imamo novu ličnost u našoj školi, a to je naš školski policajac. On je nama inače poznat, oni su obilazili školu po nekom svom redosledu u prethodnom periodu. Eto, danas smo obavili razgovor sa njom i ona nam je rekla da će tu konstantno da bude, što znači da je to eto, neka radost za nas, to je nama podrška i mislim da će određeni efekti da se vide. Ono što ćemo mi da radimo u narednom periodu je isto ono što smo radili do sada, a to je da pratimo našu decu, da razgovaramo, da obavljamo određene radionice. Mi imamo puno radionica u našoj školi, pretpostavljam da to radi u drugim školama, sa temama koje smo mi već prepoznali iz ranih perioda. Znači, teme su rešavanje konflikata, asertivna komunikacija, razvijena emocionalna inteligencija kod dece i prosto mi smo prethodnih dve godine radili u našoj školi konkretno na tome jer smo bili u projektu premošćavanje digitalnog jaza za najugroženiji decu u Srbiji, pa su stručni saradnici u okviru tog projekta bili u obavezi da rade psihosocijalnu podršku svoj deci na nivou cele škole. Tako da mi samo u tom pravcu ćemo da nastavimo kako smo i do sada radili i nadam se da će još neke mere za koje pretpostavljamo da će se desiti, jer očekujemo i određena uputstva od Ministarstva prosvete, takođe da nam doprinesu da imamo bolji rad u školi, da su deca bezbednija, da je bolja saradnja sa roditeljima i da na jedan način budemo svi ovde bezbedni i da se lepo osjećamo, kao što i očekujemo u školi.